Jeste li spremni da krenemo? Jesmo, kapetane! Ne čujem vas! Jesmo, kapetane! Druga, druga, najbolji drug, znači uvek, bilo kad. Guditi kraj mene, da ja ne režem vene, moj drugar je mnogo ja. Moj orta. Dobroveče, ja predstavljam instituciju. Kako se osjećate posle premijere? Fantazija. Jeste zadovoljni? Pa jesam. Fantastiko. A može bolje? Može bolje, znači. Je li bilo treme? Jeste, mnogo. Mnogo. Sad je lakše? Jeste. Ne znam. Neobično lažno. Ja mu neko kažem, zdravo sine, kako si, a laže ti meni. Zdravo sine, dobro si. E, si mi učula glas, dugo puška. Ajde ti sine, u kući jedna mama sprema kumine paprike za ruču. E, sve što je stvarno neko puška. Vidi, moju. Uzela je moju pocijenu i zvara. Nesuđeni tata, kako ste tata? Dors. Jel bilo treme? Baš sam se pa, i nekako i ja sam razlučio. Mogu reći i nije. Jeste stigli do WC-a na kraju? Jes. Mama, piši mi se! Dobroveče, ja sam institucija. Kako se osjećate posle premijere? Odlično. Vi... To je sjajno. Je li bilo treme? Malo. Malo? Malo. Malo više? Malo. Malo manje? Manje. Pa rekao sam vam da spava, ja vam ne smijem probuditi. Ko spava? A ovo ne možeš. Maš nije. Da, ne možeš. Maš nije. Mama i tata si igraju u dečijoj sobi. A da se ne igraju možda mama i tata? Ne, mi se igramo mama i tata, a oni se igraju nas. Dobre, kome ću ja sada da predam ovom pismu? Pa predajte ga meni, ja sam tata i mama. O, evo je mama, jel mama, jel tako? Da. Mama ti. Jel bilo treme? Onako. Kako si zadovoljna sa premijerom? Onako. Malo više. Od 2 do 5? 4. Ne, 10. Od 2 do 5? 4. Ne, 10. Poštar, kako ste? Pa, dobro sam. Je li bilo treme? Nije, posle 3 nastupa nije bilo. 3 nastupa? A, je li bilo... Frke ovako. Pa nije uopšte. Nije. Jeste pili nešto pre predstave? Ne bih smeo to da odgovorim. Dobro, zahvaljujemo. I baš znaš lepo da ideš. Eto, samo ovo. Dobro večer. Dobar dan želim.
lako noć. Ja predstavljam instituciju, a vi ste? Ja sam Zoran Petrović. Vi ste Zoran Petrović, od onog Petrovića poznatog iz one priče. Da. Je li bilo vreme? Pa onako, bilo je malo. Malo na početku, ali posle smo se navikli, pa nije bilo toliko strašno posle. Jesi zadovoljan sa svojim izvođenjem? Pa zadovoljan sam, super mi je, super je ovako izvođenje. Koliko se po meni čini, sad ne znam šta će drugi da kaže. Bilo grešaka? Jeste, bilo je, samo jednom je bilo, sve ostalo je bilo. Momak, je li bilo treme? Mnogo. Je li šuškaš? Da. Samo kad popiješ? Da. Pazi, ova je mlada, perspektivna narkomanka i lujka. I mamina čera. I mamina čera, a ne mislim, to je takav lik. Mogu, mogu. Dobro večer. Dobro večer. Je li bilo trener? Da, puno. Zadovoljna sam svojim izvođenjem? Pa zadovoljna sam, ali uvek može bolje. Uvek može bolje? Da. Je li ovo prva uloga ili će biti još? Biće još, nije prva, prva je ovde, ali ovako nije prva uloga. E, baš lepo. Nikad u životu nisam pila sa penzionerskim hitom. Kako molim? Ja sam što ne razumem. Jel, što sam jezik govorio? Da se praviš lud, da se tebi najviše naraduju penzioneri kad dođeš. Kad si stigla penzija? Evo, sad ćemo vam prikazati Mišu Strašnog i on će nam dati izjavu za TV. Izvolite, pričajte o prestoji. Da. Nije pojačao ton, sad će. Priča. Kako ste zadovoljni sa prestojom? Pa... Zadovoljan sam poprilično, nisam baš 100%, neki su mi podbacili, od kojih nisam očekivao, ali su neki stvarno večeras izveli bravure, da kažem. Napacili. O, pa vi ste onda... Dunja, na primjer. O, evo i javna pohvala. Ja, morao sam. Nju sam morao javno da pohvalim. Gledaj u kameru, prešta glasno. Ne, ja gledam u Dunju. Jeste imali tremu? Imao sam već u trenutku kad ja igram. Kakvi su planovi za dalje? Planovi za dalje su idemo do festa. Nadam se da ćemo se naći na festu sledeće godine. Pa to je sjajno. To je sjajno. Deco, jeste spremni? Jesmo, kapetane! Ne čujem dobro! Jesmo, kapetane! Miša kao i deca su jako neozbiljni. Toliko od institucije Infokanala. Ćao.